raditi, s kim ćemo raditi, nije bitno gde se nalazi, nego ko hoće to da kupi i ko hoće to da plati. Oprostite, samo pod pitanje, pošto ste pomenuli Rusiju, da li je tačan podatak, mislim da iz neke od privrednih komora, da mi nismo trenutno u stanju, ni recimo da podmirimo potrebe grada Moskve kada je reč o suvim šljivama ili ovim svežim ili tako nešto? Pa ja mislim da je Moskva veća od Srbije po broju stanovništva. I Srbija je i proizvodno i teritorijalno u odnosu na Rusiju statistička greška. Znači, koliko god proizvedemo, to je za njih zanemarljivo. A za nas je jako puno. I mi to uopšte ne koristimo, nažalost. Zato, kažem, postoji ogroman potencijal. Mi možemo biti jako bogata zemlja, možemo jako lepo živjeti, samo treba shvatiti da mi nismo zemlja koja proizvodi automobile, televizore, avione i ne znam šta, već poljoprivredu. A poljoprivreda je od njive do mega marketa sa svim usputnim delatnostima, proizvodnjom traktora, sejačica, priključnih mašina, opreme, rezervnih delova, pa zatim u prerađivačkoj industriji te silne ambalaže itd. itd. Onda ima druga strana priče, kad uđete na sajt EBRD-a, koja je ozbiljna institucija, sinonim EBRD-u za Srbiju je MK Commerce. I oni to masovno kreditiraju. EBRD je značajan suvlasnik u Victory Grupi. Znači, nemoguće je da su oni toliko naivni i kreditiraju poljoprivredu, a mi smo toliko pametni i stavljamo ju u zapećak. Znači, nešto tu nije u redu. Znači, bilo bi dobro da pogledamo malo šta drugi rade, pa da to iskoristimo i da konačno prestanemo da zavisimo od MMF-a i od toga da li će neko doći kupiti nešto što imamo. Da li kada govorite sve ovo što govorite, imate na umu i, a profesor Krš malo čas govorio o noćenjima u Španiji i Grčkoj, recimo, da li imate na umu recimo i veoma zanimljivu oblast seoskog turizma, jer sve više upravo recimo u zemljama Evropske unije in taj retro stil, odnosno neke vrste povratka prirodi i zdravom životu i makar takvog provođenja godišnjeg odmora. To je lep izvor za zaradu i to je lep turizam, ali nažalost salaša je malo. Bagremi su posečeni, to su kuće na nekoj ledini koji tek treba da izniknu u prave salaše, a jako je malo autentičnih salaša sa bagremima i tako dalje i tako dalje. I to što imamo, to treba iskoristiti. Ali to je lepa atrakcija. Od tog ne verujem da možemo nešto posebno dobro živeti, ali je jako lepa atrakcija. To je dobra reklama za Srbiju. Prevashodno reklama, a to što dođe, dođe kao prihod. Profesor Kršev, ovo je izuzetno važno pitanje, pa izvolite. Da, tu se može posmatrati da razvoj jednog segmenta ne naruši razvoj drugog segmenta. Ako imate sada investiciju u proizvodnju u poljoprivrednoj sferi, da ne bude zanemarena recimo taj turizam na selu, da ne bude prenaglašeno sa pesticidima, znači da se ta ravnoteža održava. Kolega Vasiljević, kad je elaborirao, pomenuo je da zapravo Srbija treba da se pruža tamo gde je široka. Ona ne može da, politički zvaničnici ne mogu da nas obasipaju stimulacijama, subvencionisanjem u mašinsku industriju, u metalurgiju, u automobilsku industriju, etc. Znači, to jeste ono što imamo, to je agrar, poljoprivreda, njegova infrastruktura, sistem kanala, livada, pašnjaka koji mogu da budu iskorišćeni. Pa vidjeli ste pre neki dan šta se radi u Ečkoj, ali džaba što je taj naš šaran kvalitetan u odnosu i na mađarskog i slovačkog šarana, kako je ona reklama i bila za holandsku kravu koja razume holandskog seljaka. Ali eto, taj naš šaran nema prođu na evropskom tržištu kao što ima prođu šaran iz Balatona ili ne znam ni ja odakle. Kad država bude integrisana u institucije, onda će ti šaran biti integrisan. Ne prepoznaje evropsko tržište srpskog šarana, prepoznaje ga mađarskog, jer on je odande.
priča o našim dominionima u Africi, da se tako izrazim, jer tamo smo izvozili sistem, pa su te zemlje bile posmatrane kao dominioni bivše Jugoslavije, da se mi možemo vratiti na tržište Azije, Afrike, Rusije, a ne možemo da podmirimo jedno podmoskovlje, su, da kažemo, to je opet priče iz političke sfere ili ona crnogorska, ajmo raditi napola, ako je sve to tako. Mislim da je spas u toj intenzivnoj i ekstenzivnoj poljoprivredi u dobijanju raznoraznih, ne možete se baviti proizvodnjom, a da to nije sertifikovano, da nisu standardi važeći, sprovedeni, možete izvoziti u Džibuti, u Nigeriju, u Sudan, gde, ali šta ćemo dobiti iz Džibutija, iz Čada, iz Sudana? Šta bi ACO mogli dobiti odande? Pa oni imaju bruto nacionalni dohodak na godišnjem nivou tipa 2-3 dolara. Nemoj da se zanosimo s takvim. Mi moramo da budemo konkurenti na tržištu gde se prodaje hrana. Ali bi nam, recimo, Rusi mogli platiti, a mi ne možemo da proizvedemo dovoljno šljive. Dakle, nije problem uvek u tome koje... Pa, znate, izvozili smo Knjaz Miloš, bila je reklama Knjaz Miloš na američkom tržištu, pa su im otpale etikete dok nisu stigle na američko tržište. Pa su vratili čitav kontingent koji su poslali. Znači, malo tu ozbiljnije da se artikulišu stvari i može da egzistira to i da ima neku sadržinu. Ukoliko se improvizuje, onda je to tako. Gospodine Vasiljeviću, koji su to ključni problemi kada je o ovoj ozbiljnoj artikulaciji reč o kojoj govori gospodin Kršan? Pa moram prvo da se nadovežem da ne bi trebalo omalovažavati ni jedno tržište, jer bitno je da neko hoće da kupi vaš proizvod i da ga plati. Očigledno, Evropa neće da kupi, a da li će da plati, i to je vrlo sporno, a izvesno je da nas baš nešto i neće. Pa ne vidim zašto bi se gurali tamo gde nas neće. Znači, gubimo i vreme i energiju, a svet je jako veliki. I treba iskoristiti priliku. A što se tiče te artikulacije, znači, tu se slažem da nije dovoljno samo proizvoditi. Znači, tu se potpuno slažem. Treba sertifikovati naše proizvode i treba zadovoljavati standarde koji se traže. Znači, treba ući u višu fazu prerade koja je tamo 80. godina bila vrlo razvijena kod nas i koja je maltene kompletno išla u izvoz. Sirovu pšenicu, kukuruz, repu, suncokret, toga svi imaju. I to nećemo puno moći da izvozimo, ali ulje, mesne prerađevine, prerađevine kukuruza, brašno, to možemo da izvozimo. Znači, sertifikovati naše proizvode, ući u višu fazu prerade i početi sa traženjem tržišta, traženjem kupaca i izvozom. I naravno, to ne može da se uradi za mjesec dana. Naše fabrike su na kolenima, znači treba ih malo oporaviti. Ako treba privatizacije poništiti, država da uđe u te fabrike ponovo kao vlasnik, staviti ih na noge i krenuti sa proizvodnjom. Da imamo recimo primjer Zrenjanina, koji je bio jedan industrijski gigant, pre svega poljoprivredni, gdje sad ništa ne radi, sem dijamanta. Znači, kako sad taj Zrenjanin i sve tu silnu poljoprivrednu industriju staviti na noge? Očigledno privatizacijom nije moglo. Znači, sad treba malo priču vratiti unazad. Postoji procedura za poništavanje privatizacije, postoji procedura za vraćanje na neko prvobitno stanje, koliko može da se vrati, i jednostavno to staviti na noge. To znači veliko angažovanje države, ulaganje malo sredstava i onda kad to se polako stane na noge, razmisliti da li tako ostaviti ili ići u novu privatizaciju na drugim principima. A kad doktor Vasiljević, gospodine Kršev, naravno ću vam pružiti priliku, ali zaista je zanimljivo, pošto pominje Zrenjanin. Priča je dugoročna. Ali evo jedno zanimljivo primjera. Kaže doktor Vasiljević, vi ste ekonomisti i pratite to pažljivo, mnogo pažljivije.
da je privreda Zrenjanina na kolenima, ali zanimljivo je da su mediji preneli da se jednom kant autoru za nekoliko pesama pre neki dan u Zrenjaninu platilo 35.000 evra, što je šokiralo građane Zrenjanina iz opštinske kase u opštini koja je u veoma, veoma teškom ekonomskom položaju na jednom festivalu 35.000 evra za 90-ak minuta. Pa to sam hteo da kažem, jer ovo što je kolega Vasiljević pričao jeste priča dugoročna, a mandat u politici vam traje kratkoročan, je li tako? I da bi zadovoljili sve apetite i ponude i potražnje za vreme mandata, vi se odlučujete onda za hleba i igara, da, a ne za drugoročnu politiku. Nažalost, to sam ispustio da kažem, da se mi agraru poljoprivredi vraćamo samo u oči prilikom presecanja vrpci na ovom prolećnom poljoprivrednom sajmu. Već za ovaj jesen njega niko ni ne spominje, ali opet od proleća do proleća se vraćamo agraru. E to je, eto, jednom, eventualno dva puta godišnje nekoga spomene, a sad ajmo u poljoprivredu i ostane na tom ajmo i otuda su takve devijacije prisutne. I što se tiče tih privatizacija, one su bile atraktivne što se tiče pivara. Eto, baš u Zrenjaninu im se nije dalo ni sa pivarom. Uljara, ajde, tu se nešto još postiglo. U farmakološkoj industriji mogu još nešto da se nadaju. Ostalo je sve, znači, Udarnik, Proleter iz Zrenjanina. Imali su sjajne fabrike, ja ne mogu sve sad promptno da se setim, ali... Mesnu industriju Bek. Mesnu industriju Bek, da. Ipak. Znači, ali kako se vratiti agraru? Ne možemo se vratiti putem, jeste, revitalizovati i industrijski sektor u gradovima. Ali šta je sa selom kad pogledamo? Vi znate da u Banatu imate napuštenih sela. Boka, Mokrin, gde su kuće za 1.500-2.000 evra, gde niko ne živi godinama, da je to sve oronulo, da su sela napuštena. Južni Banat nam je tuga jedna od. Ta preko potrebna regionalizacija i ravnomerni regionalni razvoj je nužda na Srbiji, u smislu ili će biti Srbija skrcana u Beograd koji će imati 3-4 miliona stanovnika, Novi Sad koji će imati milion. Da li mogu ti gradovi prvo da izdrže? Sad vidite ne šta mogu. Je u Beogradu. Dovoljno je pokušati voziti se bulevarom oslobođenja i videti da znači, neće moći. Imaćemo Novi Sad koji će imati 1,5 miliona stanovnika. Beograd sa 3, Čačak, Niš, Kragujevac i kraj. To vam je Srbija u 5 gradova. I to je naša regionalizacija. 7 miliona stanovnika. Koje se, da se nadovežem, profesore Kršev, takođe setimo u oči izbora. Ne od proleća do proleća, od sajma do sajma, a regionalizacije se setimo od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Obećanja su najlakše. A narod takođe i kaže obećanje ludom radovanje, ali to je za neku drugu temu. Pa ovde vidimo da reč najmanje košta. Dobro, gospodo, pre nego što pozovemo i uvažene gledalce, jer je već 21.59, još jedno važno pitanje i dogovorili smo se da ćemo ga zbog uvaženih gledalaca pomenuti. Doktore Vasiljeviću, kako vi komentarišete ovu neprijatnu situaciju ili famu ili kako god bilo u vezi sa kreditima i sa frankom švajcarskim i sa ljudima koji su, ja naravno kad bih se zadužio,